ti kablove i jebem ti servo pumpu. Juljnu i majko božija, o. Zdravo, Brajko. Zdravo. Vidi, menjaš ulje? Da, menjamo ulje. Radimo servis. Reci mi, kakva su tvoje iskustva sa Alfa Romeo 145? Twin Spark 1.4.16 Ne, ovako, iskustva. Što se tiče iskustva, ja mislim... Vidim da si malo uzrujen. Ne, taman posla. Iskustva u ovom autu trenutno nema, iskreno. Zato što ja mislim da iskustvo se stiče vožnjom, tako reći, na putu, prva, druga, treća, da malo voziš. Jebika, to se kod mene ne dešava. Već nedelju dana. Kad sam kupio Alfu. Zašto? Šta se dešava? Ništa. Svi tvrde da je Alfa odličan auto, sportski autić. Ko to kaže, nek je i govna. Nek je govna i konstruktor, nek je govna Italijan, nek je govna Švaba. Nema veze s njima, ali koga jebe, nek jede govna i on. Ko mu jebe mater? Znaš šta, ovo auto, ovo je izmislio neko ko hoće da jebe čoveka koji ga kupi. Znači ne da se navoza, nego da ga jebe, da ga prca i da mu se smeje iz fabrike, da ga gleda kako on muči muke i pati s njim. Da mu jebe mater i dete i oca i majku i sve da mu jebem. I poreklo mu jebem italijansko. To je govno od čoveka, govno od auta. Kupiš ulje, 690 dinara, pa jebe mu dete majkino, ti mu ga kupiš, ne da ga povučeš. Što? Pa ne valja pumpa, ne valja ništa, ne valja to, ne valja ovo. Kad proradi pumpa, ne radi brisač. Majke mi moje, ovo je tužan auto, mnogo tužan auto. I to govno od auta, da ima, nemo kaže, nije sve tako crno. Ima, Brajko, ima stvarno, lepu boju. Boja mu je dobra. Dobra mu je boja. I farovi sijaju noću. Vidi se nešto. U suštini to je to. Šta bi mogao da kažem, neke pozitivne osobine ovog auta. Nema ih. Nisam ih uočio još uvek. Ali verovatno ću uskoro i to da vidim. Kako je neki deo verovatno malo jeftiniji od prethodnog. Jer u suštini ovdje se samo kupuju delovi i na tome se zasniva vožnja ovog auta. Dobro, Brajko, hvala, ne moraš baš toliko da hvališ Ne, auto, ipak nije to toliko loše. Pitali ste me, ja sam rekao svoje iskreno mišljenje o ovom autu. Hvala.